Kultura i informisanje raspisalo je konkurs za izbor predstavnice kulture Srbije 2023. godine, čiji je cilj podizanje kvaliteta kulturnog života, ali i pokretanje kulturnog, umetničkog i turističkog razvoja lokalnih samouprava. Ovom konkursu, ali i o generalnom stanju medijima, odnosu određenih političkih struktura prema novinarima, planovima resornog ministarstva za naredni period, ovog jutra razgovaramo sa ministarkom kulture i informisanja Majom Gojković. I dugo nam niste bili gost ovog jutra. Posebno je zadovoljstvo. Dobro nam došli. Dobro jutro. Tako je, nisam dugo bila, ali prvi put sada u svojstvu ministra kulture i informisanja kod vas. Evo, na samom početku smo najavili konkurs za izbor predstavnice kulture Srbije 2023. godine. Pominju se i lokalne samouprave i podizanje i turizma i kulture i informisanja. To će mnogo da znači. Tako je, potpuno novi konkurs, novi projekat Ministarstva kulture i informisanja po uzoru na projekat Evropske predstavnice kulture, koja, ako niste znali, uvela Melina Mercuri kada je bila evropski komesar za kulturu i koji je zaista postao popularan i pokazao dobre rezultate. Je idealno da u godini u kojoj se Novi Sad priprema da bude evropska predstavnica kulture. I to kao prvi grad van Evropske unije. Tako je, za 2022. godinu pokrenemo projekat izbora predstavnice kulture Srbije. Raspisan je u petak koji je izašao u Politici. Imamo odličnu komisiju. Na čelu je Tijana Palkovljević-Bugarski, upravnica Galerije Matice Srpske, koja je i predsednica upravnog odbora fondacije Novi Sad, Evropska predstavnica kulture 2022. To su direktorka Zavoda za zaštitu spomenika kulture, gospodin Popović koji predstavlja, je tako, turistički deo ove komisije, jer to treba da bude izbor od onih gradova i opština u Srbiji koji imaju najbolje i kulturne potencijale i turističke potencijale. I radujem se već izboru koji će biti negde u septembru, će biti objavljeno koji je to grad nosilac prve titule predstavnice kulture Srbije, a da ne budu Beograd i Novi Sad koji su isključeni iz ove kategorije. Hoćemo da decentralizujemo Srbiju u pravom smislu te reči što se tiče kulture, jer često nam kažu, a sve se dešava u Beogradu i Novom Sadu, pa hajde zajedno da uradimo nešto, da dobijemo i još jedan grad u koji će čitava Srbija odlaziti, ali naravno i turisti iz Evrope i sveta, i da tako podignemo vidljivost čitave Srbije. Da li očekujete i veću aktivnost tih gradova u Srbiji? Ja sam oduševljena onim što sam već videla, jer sam stalno na terenu, putujem dosta, mislim da ministar treba da bude svuda po čitavoj državi. Imamo jedan projekat, to su gradovi u fokusu. Podigli smo iznos novca kojima pomožemo gradovima da ostvare neke svoje projekte. 350 miliona ove godine, prošle je bilo 180 i nešto. I učestvovalo je 75 gradova u toj konkurenciji. Time se pokazalo da se stvarno lokalne samouprave širom Srbije bore za svoj prestiž, dobiju dobre centre kulture, bioskope, pozorišta, muzeje i divnih ideja ima. Recimo, Paraćin je dobio sada znatan iznos novca da počnu izgradnju muzeja stakla, a staklarstvo je izabrano od strane UNESCO kao godina za 2022. Iako mi uspemo to da uradimo, bit ćemo potpuno u trendu, i tako imaju ideje da spajaju ono kulturno nasleđe koje imaju sa modernim trendovima, pretvaranjem tog industrijskog, izvinite, nasleđa u prostore u kojima će se odvijati nekakvi kulturni sadržaj. Srbije zaista bogata. Da, i to je još jedan dokaz. Vidite vi koliko mi imamo zapuštenih dvoraca, vila, letnjikovaca, i to sam pokrenula popis. Ne znam, neke države iz našeg okruženja koje nisu imali ni na mapi, ni u crtanim filmovima dinastija, mi smo imali barem dve, Obrenoviće i Karađorđeviće u novijoj istoriji. Oni se diče time, izmišljaju
rade serije, ne znam, makete nekih izmišljenih dvoraca i zamaka, a mi to imamo samo što smo malo nemarno se ponašali u prošlosti. Nadam se da ćemo to sada iskoristiti, sve ove konkurse i uraditi nešto dobro, da pokažemo u Evropi šta mi imamo. Tako i da renoviramo i da imaju neki smisao, neku svrhu, da ne budu zaključeni. Primer je recimo zamak kulture u Vrnjačkoj banji, zamak Beli Markovića, koji je, ja sam živeo tamo, išao u školu i bio je zapušten decenijama. Mi imamo Fantas koji polako propada jer firma koja je upravljala time je otišla u stečaj. Restitucija traje li traje, to bi trebalo pripadne Matici Srpskoj, kako god da se reši, neka se reši, da ne bi Fantas koji je jedno fantastično imanje, koji je dvorac u kome bi oživeli i turisti, i građani, i umetnici, ne propada tako pred očima svih nas. Da priđemo i na druge teme, s obzirom na to da je vaše ministarstvo pre nekoliko dana izdalo i saopštenje povodom događaja, to je povodom jednog tvita upućenog našem kolegi Predragu Sarapi i osudilo je ovakve pretnje. Ipak i pored toga što se osudio i govor mržnje, ne deluje da su svi baš stali na stranu čoveka koji se pominje u tom tvitu, a to je Predrag Sarapi. Primetila sam, zato što vođa opozicije Dragan Đilas je napravio takvu u stvari podelu između novinara, da jedan deo Srbije, odlučujući se i delići se politički, onda ne reaguje jednako na svaku vrstu govora mržnje, ugrožavanje bezbednosti novinara, nego jedni su im simpatični, a drugi nisu simpatični. Ministarstvo kulture i informisanje ne može tako da radi. Mi smo osnovali dve radne grupe, jednu za implementaciju onog strategije i akcijonog plana, a drugi je potpuno nova radna grupa koja se bavi bezbednošću i sigurnošću novinara. Naš je zadatak da reagujemo svaki put kada neko, da li verbalno ili na drugi način, ugrožava bezbednost novinara. Smatram da je Biljana Lukić, koji je inače član stranke i tog opozicione Dragana Đilosa, na ovaj način karakterisala vašeg novinara Sarapu. Takav manir i opis kako bi ona njega zgazila, ali u poslednjem momentu se predomisla da ne prlja automobil. To je stvarno jedna morbidna poruka koja treba da zastraši svako. Šta misliš, šta je bio cilj ovakvog tvita? Samo mržnja. Ja bih rekla da stranka koju predvodi Dragan Đilas i njihovi čelnici, oni ništa građanima do sada nisu rekli. Šta bi oni radili, kako bi oni radili, da li bi gradili puteve više nego što ih grade Aleksandar Vučić i vlada Republike Srbije, da na koji način bi se bolje borili, više vakcina nabavili nego što je to uradila vlada Republike Srbije i predsednik države. Koliko bi oni ulagali u kulturu, zašto nisu kada su 12 godina bili na vlasti, nego svaka izjava mržnje i omalovažavanje. Kako vama, Majo, deluje ta podela na profesionalne i neprofesionalne novinare u zavisnosti od toga na kojoj televiziji rade? Pa to samo Đilas radi. Vidite, dan koji je trebao da bude posvećen slobodi medija i gde je stvarno u tom danu barem nije bilo mesta da se dele novinari na podobne i nepodobne, Dragan Đilas je jedini političar u našoj državi koji je dao takvo saopštenje da novinare koji njemu nisu simpatični i koji ne rade za njegove televizijske kuće treba staviti maltene u neki logor i obeležiti, a ovi drugi su naravno podobni zato što rade kod njega u njegove medijskoj kući. I to je zastrašujuće zato što šalje poruku ako oni jednog dana budu izabrani od građana Srbije, onda ćemo mi svi u Srbiji biti podeljeni na podobne i na nebo. To je još jedan od zahteva. Videli ste da on nikada neće da odgovara novinarima koji mu se ne sviđaju, vređe ih, omalovažava. Znam onaj slučaj kada je novinarku Večernjih novosti čak fizički maltretirao i opisivao i kako izgledala i kako se obukla
I niko nije reagovao na to. Jeste Ministarstvo kulture i informisanja, vaša kuća, pratila sam programe, ali drugi novinari, oni su ćutali zato što rade kod Dragana Đilasa i rade za njih. I onda gledaju novinare i novinarke kao one koje treba štititi i one koje treba maltretirati. Nikad niste čuli, recimo, primjer od predsjednika države, koliko god da ga napadaju, koliko god da je svestan da novinar koji mu postavi pitanje i vređa ga, napada njegovu porodicu, da je rekao neću da ti odgovori. To kod njega nije postojalo, niti postoji kod mene, niti kod Ane Brnabić, zato što je naš zadatak da odgovaramo na neprijatna, na prijatna pitanja, na izmišljotine ili ne, ali ne postoji po meni glupo pitanje, postoji samo glup odgovor. Prema tome, važno je šta ćete vi da odgovorite i nemate vi pravo na kategorije simpatije i antipatije prema novinarima, nego odgovori kada te nešto pita i zato što si ti neko ko predstavlja građane Srbije. I za kraj bih volila samo još komentar za onaj zahtev za paralelno uređivanje informativnih emisija. Ja ne znam kako bi to uopšte mogla da okarakterišem i onaj zahtev da njegova televizija dobije nacionalnu frekvenciju i da se sada, znači, ukinu svi zakoni naše države i da urednici više ne uređuju svoje emisije, nego uređuju političari. Eto, to je predlog Dragana Đilasa. Nigde u svetu ne postoji paralelno uređivanje emisije. Zamislite sad, pored vas i Žike, sedi, ne znam, Marinika Tepić i Dragan Đilas i sad vi postavljate jedna pitanja, a oni sede tu i postavljaju druga pitanja. Kao nije to tako kako ti kažeš, jel? Da. To nije vredno čak ni komentara. Dakle, Dragan Đilas ima opasne predloge za razvoj demokratije i za slobodu rada novinara, jer novinarstvo po meni četvrti stup demokratije u svakoj državi. Sad zamisli da mi naređujemo novinarima i urednicima kako emisije treba da izgledaju, pogotovo informativno. A i u vreme interneta i svih ti čudesa koje sad imamo, malo deluje anahroni besmislena ta podela na ovakve novinare i medije. To nije vredno komentara, pogotovo što sad imamo jedan novi izazov, to je borba protiv lažnih vesti, jer društvene mreže su donele brzinu u širenju vesti, ali isto tako veliku nedoumicu kada nešto prečitate, pa vam treba onda vreme, ako ste ozbiljan političar, da i proverite, da ne bi upali u zamku, da komentarišete po čitav dan nešto što se nije ni desilo. Hvala vam najljepše što ste bili gošćeno. Hvala vam i ja sam tu, pozovite. Zvaćemo vas rado u narednom